A ovo je bilo, šta mislite o Pink televiziji Željku Mitroviću? Pa ja sam o tome pričao, ali nešto. Mislim da je Željko Mitrović patriota, radi posao koliko može u nenormalnim uslovima, to su uslovi demokratije. Znači, ne može on sad da pušta gusle na Pinku i da pušta etno muziku. Znači, ne može iz više razloga. Jedan je ekonomski, znači televizija bi mu se ugasila, jer ljudi hoće da gledaju destrukciju. I on mora da pušta svakakve programe koje ljudi vole. Mnogi od njih nisu moralni. Ali zato on radi mnogi moralne stvari. Kare vidi zadruga. Pa jeste, zadruga jeste nemoral. Ali zato na svakih sat vremena Željko Mitrović pusti vesti, pusti Aleksandra Vučića. I pusti glavnog patriotu da priča priču. To se tako radi. Mnogi ga osuđuju zbog toga. Pa nego, pa ovi buzdovani ga osuđuju. To je, znači on... Ne može on sad da bude neka televizija koja će da bude Miroljub Petrović 24 sata. I ne znam, gusle i moral i istorija i ovo. Znači on tu igra koliko može, pušta taj program koji ljudi vole da gledaju, da bi finansijski opstao. Razumeš? Ali podržava patriotsku opciju u Srbiji koliko može. Razumeš? Čovjek patriota, četvoro dece. Šta? Možeš ti sa njemu da pronalaziš crno pod noktima. Čovjek pliva u ovom sistemu destruktivnom kakav je na planeti Zemlji. To su pravila igre. Hoćeš, nećeš. Ako nećeš, ti ima drugi. To oni i on, mislim. Razumeš? To ti koliko bi ti sad otvorio prodavnicu mešovite robe i kažeš neće da bude beli hleb, neće da budu cigare, neće da bude alkohol, neće da budu supe u kesici, neće da budu gazirani sokovi. Pa, vrate, onda zatvori radnju, mislim, to ne možeš ništa da prodaš. Mislim, ti ako hoćeš da prodaješ dobre stvari u radnji, moraš da ubaciš i ovo što će narod da kupuje, da bi ekonomski opstao. Dođe ti u prodavnicu zdrave hrane. Pa tu zdravo nema 30%. Ma kakvi 30%? Imaš samo neke eksicije, ono, čokolada, ono, đubre, ono, razumeš? Prodavnica zdrave, kakva zdrava hrana, tu nema ni z od zdrave hrane. Ima! Nije da nema, ima. Ima z. Z ima, ali nema više od z. Tako da, Željko Mitrović, čovjek koji... Ljudi se dele na one koji rade nešto korisno i na one koji ne rade ništa korisno. Tako se ljudi dele. Ti možda pronalaziš Mane Arkanu, Kapetanu Draganu, Legi, razumeš, Željko Mitroviću, Aleksandru Vučiću, Miroljubu Petroviću, dobro, Saši Tankoviću, teško da biste pronašli Mane. Znači, ti možda pronađeš Mane mnogima, ali ne radi se o tome. Ti trebaš da vidiš da li neko od ljudi radi nešto korisno. Jer danas ti nemaš ljude koji rade korisne stvari. Samo štetočine. I sad postoje ljudi koji rade nešto korisno. Takve ljude treba podržati. Željko Mitrović radi korisne stvari. Glavna korisna stvar je zato što podržava patriotsku opciju u Srbiji. To je njegov glavni doprinos. A ne može onda ukine cigare i alkohol, razumeš, u svojoj prodavnici. Onda će da možda zatvori radnju, razumeš. A ne može ti to da objasniš ostrašćenim hejterima i šupljoglacima. Tako to funkcioniše, prijatelji moji.